izbjegavati stvarno i slanu hranu, naročito za ljude koji pate od hipertenzije. Postoje naravno ljudi kojima to uopšte ne smeta, koji mogu da jedu maltene neograničeno slanu hranu koja im neće smetati, ali znači da paze na ishranu, da smanje, znači količinski, i da jedu jednostavno tu hranu koja je lakša. Tečnost uvek treba, znači uvek je poželjno veća količina tečnosti, naravno, bez unosa slane hrane. A što se tiče šetnje, ona isto, kogod je u mogućnosti da se šeta, naravno sad i vremenski uslovi su takvi da nisu baš povoljni ni za šetnju kod mnogih pacijenata, ali što više fizičke aktivnosti se preporučuje.